jebem ti ziju. Zabijem ti, jao, gani jebem te, usta te jebem. Ćao, jebem ti klošara. Pa ko te to zove, sunce? Se znaš ko me zove. Sad će oni, idu oni na blok, rule. E, uzeo sam ti telefon. Jesi, lalaho ti. Jesam, ljeba, nemoj da mi se patiš. Evo, ugasio sam. Evo, ljudi, svi vidite, nemojte me zvati. Eto. Selam na Dini. Kakao? Nemoj, pa onaj što se rekao prstom što se tipke stišću. Pa je, to je ovaki kovoj. Nije. Veći od toga, a veći, puno veći. Jesu veći brojev da bolje vidi. Jesu, Boga. E, to mi paše, to su brojevi veliki. Jesu, ne možeš omašti nikako broja. E, to je bitno, hvala ljudi, šta pišu kući, svi pišu kući. Lažete, hvala ljudi, u mene zapare preko interneta, ide preko para. Ha? Evo ga. O, taj dobar, taj role dobar. Da nisi manu kome iz džepa? Nisam. E, ako si ga kupio, donesi ga role, dobar. E. Miroš, poznaćemo se Miroš, dođi kad dođi kod Albora, dopaćemo. Eto, imaš ole telefon, znači... Super, ovaj, dobar, znaš to ovog sitna slova, ne vidim brojevi, ne vidim, znaš. Samo ima, vidi, i kod ovoga ima problem. Ja? Ona ne može više karca u njih, ova naša. Pa šta ćemo dok jebo to, da se djeca igraju s njim, jel? Jebote telefon, zato si ga našao ni džaba. Ne mere, ne, to će mi. Jebem ti telefon. Šta huštaj ovu? Nije to ostavi. Nemoj tu. Oj! Neću. Za ove treba... Kupio sam danas! Novi, ej! Denizej! Klošaru! Kupio novi telefon. Opa, pa to je sam kutija. Znaš ko mi je kupio? Gdje je telefon? Znaš, evo, lajvam sa njega, evo, lajvam. Ej, pa ja sad te od vikendice, preko dana će malo pavio, od vikend 1 sat, s tobom da igram, ostat po danu. Ja sad moram i od vikendice lajvat. A taj može telefon i po danu, jel? Moram po danu, kaj sam, moram po danu da igram. Ujebote, pa gdje se nabavio taj telefon? E, Ubingu kupio danas, gledaj. Ubingu kupio 300 maraka. Znaš kom je kupio? Pa ja mislim ti kupio. A znaš ko je kupio? Ne znam. Kupila mi ona iz Njemačke neka žena, ne znam joj imena, zaboravio sam. Ej jebi ga, pa kako zaboravio? Jesu lolom, poslala mi na Veser Uniju pare i role, ošao kupio pare. Kupio pare? Nije kupio pare, jebe te učana tebi, kupio telefon. Pa izvini, malo sam naš zaboravio. Pa ja vidim da si zaboravljaš šta si, jesi jedno boj ako budeš duže ne znaš ništa. Matko, pa slušam. Hvala ja... role, hvala svima. Rekla još 100 maraka. Evo šta je rekla. Koliko spaćao 300. Kad još. Hvala. Pa kako ne znam ko ti kupio. Hvala ljubi brat, stvarno. Hvala. A te pokaži telefon da vidim. Ne mene pokaza kad lajvam preko njega. Pa okreni ga. Ha? Okreni ga. Kako ću ga okrenuti, evo ga dijete. Mi da možeš mu ti pokazati telefon. Gdje je kutija, daj ti kutija. Evo je za svesku. Sad ti pokazati. Evo ljubite vraje, evo. Ovo je tri kamere. Tri bolan, ja šta si mislio? Koja tu sad slika je? Ha? Koja slika, pa šta to ne čuješ ti? Šta? Jebote, taj telefon, ne valja. Ne čuje se ti u tebe, ne valja. Kako ne valja telefon, jeboga, djete nini prenoćio.
Pa si mi jel. Šta će šta napraviti? Evo šta će se napraviti? Šta je cijena iglica? Jugu, da si mi jel. Tako uči, vidjet će sad ona mreža. Jel došla? Vidje rijeboga, djeca. E, da se ne ugriju. Jok, šta je napravila? Sam ti lažem. Ej, vidi, ja sam zapisao broj, bolam, ne merem da upamtim svoj broj telefona, pa sam zapisao. Čiji je to broj telefona? Pa moj broj, ne mogu da zapamtim, išao da napunim kredit. Ona rakio sam, vidite, daj broj, reko nema broja. Kako nemaš, kaj ima u telefonu, reko ima, ali ja ga ne znam. Oj, majko, milo. Da. Rolo, i nisam dopunio, ljubite, brat, ne znam broja. Evo to Mirsa do broj telefona. Jebote Mirsa, ako mi nemoj telefon, znači ga ratozit. Nemoj mi, Mirsa nosi mrtvi vod. Hvala, Elvir, hvala, ljubi, brat. De da vidim da nije njegov. Nije njegov, Rifo što mi je donio, bolan, Rifo što je donio. Ja vam rekao da je Mirsa. Hvala, kako piše. Boj, batna. Ej. Boj. Ili je to Mirsad ova košulja? Jeste, jeste role, Mirsadova košta. Ovo mi je donio hoda sa hađa kad išao na hađ. E, svaka mu čast. Sretna, sretna je, noće sam bijedio šejka, noće sam šejka Mirzu Hatića, onoga... Treći, kako njemu ime, nož. Ali eto, ubio je me Lijon. Zvali su Lijona i na kraju me Lijona. Bio je istulio na Volišnu. Na Volišnu istulio bio, čitam u igru. Hari, vala Hari. Čuo sam roli da ste vrijeđali tam dosta kod nje. Ma nisam ja čitu, jebeš vrijeđanje role. Amira, ne vidim slova srećom. Koč, evo piše svi koči. Ari. Pa te napuni. Hvala, Ari. Amra, hvala. Mjesečev sjaj, role! Mjesečev sjaj te udara, role! Mjesečev sjaj, hvala. Amra, hvala, znam, Amra, ja Delin. Hvala, role. Ona... Neću on mene da slučiti. Očka je bio se ugačio s tajim telefonom, ne, pravimo ljudi, pravimo. Pozdrav Mihajlu. Ma ja, ma neka, pa on opet nek trči, nek igra. Sminka. Iza zove Ljubi ili ti djedo? Zvarno, moje djete. Ej, zaspala mi. Čekala te, čekala iza zove i zaspala vuda. Ona je donijela, redala nastu u šminki. Sve što je imala donijela. I ja, zaspala. Evo ljud, kažu ona Amina te isto pa, vrijeđala. Snimali su da te Amina vrijeđala, ti igraš opet sa njom. Ko Amina? Ja. Ma dobro, ne zamjer mi Amini, nek vrijeđa, ba ne mere mene oni vrijeti trole. Ne mere, ja volim što sam nju poderali ko vreću, nek pare. Naš role. Pa dobro, jes, ali eto. Sarela, hvala Sarela. Hvala mjesečev sja, ljubite brat. Hvala role. Joj, zadlaku, pa stoji ovaj na sredini. Pa na sredini stoji. Pa kako zadlaku? Zadlaku, eto, pa vidi ovaj na sredini. Pa ja šta je, pa zato ja ne igram sa njom. Zato ja s takvim ne igram. A šta je vikala role, nisam ja i čuo. Ma imaju vam nešto s kaj je snimal. Ne znam role, hajde dobro, ne treba zamirvat. Ima na svakaki. Nećemo zamirvat opet role nikome. Bravo.
Enize, evo piše Sanela, bravo Enize što si pobjedio, svaka čast. Selam vedi. Koja je? Girl. Alba, Albaba. Gdje ti je Ajša umrla? Amina ima, li, Tanji, ima Tanji. Mirne, hvala, mirne si! Daniela, Daniela. Bog je bacio. Daliskan. Ja, ja. I je Boga kolač. Šta ste ostavio na oči? Deliasken, hvala Deliasken. Batu, Amira, Delić, hvala. Halo. Hoj. Pa šta to, ili to stavio skloniš, šta to? Metnje bara, pročitam, ne vidim, ljubite, brat, ono sutra doktora mi dao naočare. Oh, Amira znači. Delić, hvala. Lik iz Tuzle, hvala, ljubite, brat. A koji nosiš dioptriju? A i da ne znam, jebote, ja ovo sam kupio kod Kineza. Fala, Aida, fala. Amira, fala, Sabo. Ljubi brat, Sabo, do, svit moj. Ajde, fala. Slušaj, ajde, nek ti kažu, dioptriju uzeš ti ja vamo, puno su bolji okvirovi kvalitetniji, hoću Bogam. Jebote, okvir, kupi mi staklo. Pa kako ćeš pa, bez okvira? Pa šta će mi okvir bez stakla? Pa sve tu uzmem, samo kažeš dioptriju koja je plus. Boga ti! Oču pa Boga. Eto sutra ću otići onom očnom, dem reći dioptriju, zapiš mi na papir. Nele, hvala. Samo nek napiši i reci koja je dioptrija. Eto, dobro, da ne kupujem ovcu, skupe 160 maraka na očare. Hvala, puta tri, bom, ljudi, puta tri, puta tri, puta tri, puta tri. Bombona, još 30 sekundi. Dusrete. Puta tri, hvala, role. Ne smijem puno onda glavati. Tati, hvala, Amira, hvala. Tako, Sabo! Sabo! Bato! Bato i... Role, ovo je firma. Ovo nije prdina bara, ovo nije prdina bara, ljubite, brat. Ovo nije prdina bara. Čuješ? Hvala, ljubi, brat, sve. Ali vidi, kad odeš doktor, nek ti za oba dva oka kaže dioptriju. Nemoj samo za jedno, pa da donesem jedno staklo. Pa valja za oba, ja je pravci, neću mu dem oba oka pregledaj. Ja, nemoj jedno da te pregleda, pa da donesem sa jednim. Dobro si mi rekao, role.